U okviru ovog projekta ti si bila edukator, bila si na brojnim predavanjima. Ono što me interesuje, da li postoji interesovanje ovih mladih ljudi za, i da li su oni razumeli koliko je ovo teška tema, koliko je ovo veliki problem? Pa ja iskreno nisam nešto bila ambiciozna što se tiče ovih gradova na jugu Srbije, ali itekako su devojke aktivne, zainteresovane, ima velikih kapaciteta i verujem da su sve odradile posao onako kako valja. E sad, mi interesuje to, kako su reagovanja bila, koliko je to stiglo do suprotne strane i da li oni iz razgovora sa tobom, da li razumeju ovaj problem kao i mnoge druge probleme, i obrazovanje, i zdravstvo, i da ne nabraja? Pa opet je to zavisilo od grada do grada. U nekim gradovima su devojčice bile uključenije i znale su dosta više, dok u nekim drugim gradovima su bile dosta povučene i nisu baš toliko dobro prihvatile temu, ali na kraju se ispostavilo da je sve u stvari stvar stida. Kasnije su se one sve opustile i uvidjeli su koliko je ovo jedan veliki problem i potrudile su se da i one sa nama reše, tako što će svojim drugaricama i ljudima u svojoj okolini pričati o tome. Kažu da za njih nije to bila toliko teška tema, da su je dobro prihvatile, ali dobro. Šta njih najviše interesovalo? Šta su najviše pitali? Čega se najviše plaše? Pa pitali su o konkretnim tim situacijama, što mi naravno imamo. Ispričali smo im neke primere. Recimo, šta si im pričala? Šta je suština? Šta je najkonkretnije? Pa, najbitnije je bilo u stvari kako da se zaštite, a to je da se što bolje informišu, ali s obzirom da su to devojčice, njih je zanimala naravno prostitucija. Tu smo imali jedan primer jedne devojke koja je prodana od strane svoje majke kada je imala 13 godina i verujem da su tu priču prepričavale ostalim devojčicama i ona ostavila taj neki upečatljivost same radionice i samo podizanje svesti da čak i najbliži mogu nekad da budu ti neki negativci, da se treba paziti, da se treba što bolje informisati.